kažemo. Ja mislim da imam pravo da radim što god. No, fu, ti imaš pravo da radiš, pa te tvoj bivši momak drži, ušao ovdje, bio ti momak. To ko Dejanu sad da se zabrani da radi bilo što. Mislim da je. Da li neko što, kako da ti objasnim, osjećaj, ali to ja u to ne mogu da ulazim, niti me boli me ne mogu, počela sam ja kao ti, ja uopšte ne preznam da ću da kažem boli me boli me ovo. Mi se bre, ko ćeš da ti kažem jednu stvar, pa da ti kažem jednu stvar. Pa niko nije tu prezao, ni od supruga, ni od muža, što ti prezao od bivšeg dečka. Razumeš, kako je tebi da zamere da ti prezaš, ne prezaš. Kao zbog nečije veze, kad tu nisu prezali za brakove. Još smo svi tapšali. U datom trenutku. Molim lepo, pitaj. Strašno. Znaš, jeba, sad imam svoje, da li je neko žrtvovao nešto ili nije. Možda. Opet, to nije moja stvar, boli me uvo. Da, boli te. Šta imam ja s tim, razmišljaj tim, zimate glavu. Neka čuvaju svoju ljubav, druže, ako je ljubav. Što ti imaš, čuvaš bilo čiju ljubav. Nisu ni tvoju čuvali. Niko. Pa, molim, lepo. Šta će? Ja ustavljam tu, mislim. Onaj dan, šta je bilo? Da, bre, onaj dan, Bože, juče, kad je delio budžet. Kad sam videla, kad je već krenulo ono folirani, to kad sam se pregao, šta čak pričate vi? Recite šta imate da kažete. Ma šta ko da ti kažem, majke? Ali ne znam... Neko, niko neće da bekne, bre. Ali ne znam... A kučeviti su kad ovaj... Kad nisi tu i kad ne možeš da se odbrniš. Ma daj, mama. Neko oni čuvaju svoju ljubav. Tako svoju ljubav treba da čuva. Ako je ljubav? Pa šta god, da vidimo. Pa ako se čuvaju, jest ako ne se čuvaju. Šta? No dobro, što ti kažeš, nemaju po 50 godina. Ma daj, mama. Još ti to da si... Ma ja sam čekao samo sa op***. Da vidim šta će da bude, pa ne znao sam ja tebe. Ja nisam budala, druže, pa nisam ja... Tele, da ne... Da ne znam tebe. Ne može, njegova priroda, starova priroda je kurvarska. Jeste. I on ne može, to su ti ko... To ti je ko... Ko žene vrele krvi, znaš. Ona jadna se se njoj što... Znaš, što se zaljubila ovo ono, znaš ono, opali se sa celim selom, druže, a niđe veze s mozgom, ono, niko je se ne sviđa. To je tako kod njega. I šta, ali znaš što... Posebno sad kad si ti ušla, kad su svi blenuli sad u tebe, razumeš ovo, u njega sad pucaju tu komplekse, razumeš, sad se ono, možda mi uleti neko, pa svi gledaju tebe, svi ti tapšu, ono, fazon, i ja, gle, kakva si, još se ti su samo sređeni. Pa neka gledaju. Neka, pa što da radim? Pa ja sam i došla da se sređujem. I da budem lepa. I da vodim računa. Šta mi briga, bre? Izvolite. Viš sad njega pucaju ti kompleksi, razumiješ? Ja, sad. Jesi videla ti sinoć? On više puta pomenuo Janjuša nego Janjuš njega. Razumeš? Sad, da li ćeš ti biti? E, to, znaš, da li će ispasti oni magarci? Znaš, sad će da crkne. Viš. Ej. A vidi, ja znam da on mene stvarno voli. Prvenstveno kao čoveka. Ali ti kažem, mislim kao čoveka, kao prijatelja pa sve drugo. Ali ako ćemo da pričamo, od toga sve kreće. Pa normalno, valjda su ljudi koji su u vezi prvenstveno prijatelji. Tako je. Pa ko će koga opalit, koga boli k***. Razumeš? Naravno. To je 20 minuta, pola sata, kolutanje očima, ja i zdravo. A šta ćemo ostalih 23 i po sata? Tako je. To ti pričam, možeš ti odnose da imaš... I kad nekog... Ne voliš. Da, i ostalo. A druga stvar je kad ti prije neko kao... Joj, ali ove moraliste ne mogu, majke mi ove. Že kako si mogla ovo? Druže, šta, hoćeš da mi kažeš da smo... Kad god smo se uvek smo volili. Nemoj da me sprdaš. Ma daj. Pitaju svoje tate da li su se k***. Da li su volili mame, a k***. Druge. Pusti me ti priča. Pa jest, nek pitaju malo. A ne, kako da obrišem ovaj? Nego do duše oni nemaju pojma, kad sam vidio kakvi su im roditelji, im druže. I oni su dobri. One masne, one debele brkate. I one sa sintetičke... Savarjač. I sintetičke haljine, one usmrdele, ulapsalo se ispod druže. Na sardinu smrde.
i pakao. Pakao. Ne, pakao. Te volim kod se najedu belog luka i popiju pivo i podrignu brže. Pa ko će s***at? Katastrofa. Paš mi gumeni k***at, imaš od k***at, budale.